tad sam bio u ludilu glave i mozga u tom momentu. I onda sam razmišljao, rekao, ovim tempom ako nastavim ima da spiskaću sve, čovječe Božije, znači ono, morat ću se zaposlim negdje. I ja moram da napravim neki plan kad prestanem, pošto sam još kao bio plaćan tamo od braće iz Amerike, rekao čim prestanem da imam prilive od njih, rekao moram da se opredelim na neki posao zato što ljudi ne mogu da razumeju to kao, ne znam, zaradio toliko i toliko para kako ih potrošio naš. Ljudi ne znaju da ljudi, nažalost, koji puno zarađuju, puno i troškove imaju. Pare brzo odu. I onda sam razmišljao u kom smeru da se opredelim. Ono, sportisti, standardna priča, diskoteke, zgrade i ostale stvari. Rekao, pogubit ću se u jednoj drugoj, diskoteka će mi se svidjeti pa ću biti glavni gost. Rekao, to mi nije baš profitabilno. Zgrade, vijem u zgradama, šetio razrazi tipovi, rekao, ili će mene ubiti, ili će ja nekog ubiti, rekao, vidim da je u toj varijanti, vidim da se tu preti vamo tamo, rekao, a ja slabo trpim autoritet, rekao, bit će mi tu haos, i rekao, najbolje se povučem negde, što kaže, u prirodu i da vidim šta, i onda sam krenuo da tražim tu zemlju, i jedna, i druga, i peta, i sto parcela, što kaže, ono, ne znam gde nisam sve bio, ova fali vamo, i nađem tu odgovarajuću parcelu, i onda sretnem tog jednog čovjeka, koji će vreme će pokazati jel mi je dobra bila varijanta, još nisam skonto, ali njega sam sreo, još je tu, još je živ, ja isto sa njim, i on mi to sve vodi, i njega sam sreo i krenuli smo tu priču, svidio mi se kako je on zborio u tom momentu, ja nemam pojma ništa, i dođemo na ideju da krenemo u intenzivnu proizvodnju, i da nam jabuka bude prioritet, ali da se kasnije, što kaže da jabuka bude 70%, a da 30% bude neke druge voćne vrste. Do tih drugih voćne vrste još nismo stigli, pošto nas je jabuka. Do ovdje mi je jabuke. Kad mi spomenu jabuku, rekao, nemoj. Kaže, imam jabuku, rekao, nemoj, vraćaj mi se sve. I posadimo tu jabuku intenzivno, odradimo sve ome, naravno, pošto je 30 godina u tome, posavetuje šta treba sve. Da odmah krenemo od nule, što se kaže, da odradimo i protiv mrazne sisteme, sve. Tako da bolno je zato što sam uradio sve onako kako treba da se uradi, a to je bolno. Znači nisam išao prečicom da sam prvo digao to, pa onda stradao jedne godine, druge godine od mraza, pa onda skonto da treba, pa uradio mrazni sistem i sve ostane. Sam sve uradio odmah, što se kaže, u punom kapacitetu. A rod se čeka 5 godina, tako da dok nismo došli na rod i na neke ozbiljnije količine, a u samom startu smo jako puno para uložili, zato je to bolno, mislim, ta intenzivna poljoprivreda, pogotovo voćarstvo. Ja učim iz godine u godinu, vidim gdje sam grešio, vidim gdje sam trebao da budem više tu, i tako ima tu specifična živa je roba, i onda tu su momenti, sati, trenuci su bitni gdje reaguješ, ako ne reaguješ, onda je problem velik. Bez obzira što je velika tenzija, nervoza, zadovoljan sam što sam u to uložio, pošto, mislim, vidi se u što sam uložio i vidim napredak. E sad, kažem, ne mogu ja da utičem na cenu jabuke, ne mogu ja da utičem to što je Putin zaratio. Mogu da mi ispuštio još mjesec dana samo da prodam jabuku, ali dobro.